Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka. Ko je ovo uradio? Pa grad. A ko je grad? Ko je grad? Beograd. Beograd. Jesmo to mi ili je to vlast? Ne, to mi. Vlast. Sam, mi, a ko ovo platio? Vlast nije bitno ko je. A ko je ovo platio? Pa ne znam. Narod platio. Narod, verovatno. Pa znate šta, malo moramo se naviknemo. Moramo malo se naviknemo, ovo je peto, ovo je gore na vrhu. Pa da vam kažem, tu je bila kafana, Crveni peto, iako je tu da je kafana bio krojač, u stvari. Da. Ali mislim da... Je li mogla da bude još belja? Pa, slušajte, možda bi sivi merna nešto bio povoljniji u ovoj situaciji, ali obzirom na da čitav ova površina siva, vidjet ćemo, valjda ćemo se naviknuti, ja? Mi tu živimo godinama i rođeni se. I ovo nam je ulepšalo ovde kraj. Naziv je Crveni peto, a sada... A da opale petla u crveno ili fontanu celu možda? Ne, fontanu, postane bela. Promašaj total. A zbog čega? Mislite da je mogao da bude belji mermer? Ne. Ja sam građevinac. Pa da. Aj se uklopila u... Kako da ne, ovo je osvetlelo ovo, vi pogledajte ovu zgradu. To je osvetlelo. Jasno. Ovo ko je smislio svakam u čast? A ne znam, nema veze sa životom. To potpuno je izmeštena iz svog prostora i ovde ne pripada nikako. Misliš da su mogli još belje da izvuku? Pa da, mislim da su trebali ovog petla da naprave belim, da onako... Ili možda čak crvenim, s obzirom da se naglasi ta... Da se naglasi taj prostor nekadašnji crvenog petla. Tako da, mislim, sve o svemu ne sviđa mi se ni malo. A šta ti je najproblematičnije? Uklopljenost u ambijent? Pa da, arhitektonski nema veze sa prostorom. Po broj jedan, arhitektura prostora i arhitektura zgrada okolo prosto ne ide jedno s drugim. I ta boja mermera, a i video sam u Trebinju i Herceg-Novom vrlo slične, tako da mi nije jasna ni povezanost da zbog čega šta. Mnogo je urađeno u zadnjih nekoliko dana. I godina. Mene zanima kako su dugo radili ovo. Jel znaš ti? Ali trebao je da bude malo crvenije. 3 meseca, valjda, od februara. Ovih 100 metara. Ako sve ostale fasade umiju, onda će možda da se uklopi sve u belo. Mark Žvaka sa administracijom. Kako se sviđa? Kako se sviđa? Za mene, pa nema, što ste za mene? Ovo ćete da ubacite. U fontani su, da? Ubavljačno bude. Hvala vam puno. Evo ih matematičari. Ljudi, pa nemojte samo da sam ja sadio stablo, sadili ste ih i vi. Idemo ka radnicima. Ja mislim da bi bilo stvarno sjajno, a? Jel se sviđa kako ste? Sviđa nam, divna je. Niste imali tu viziju kad smo sadjali? A niste odavde? Ne, odakle ste? Od Skopje. E, čekaj da nam kažete ovo, da nam, vidite. Tva šuznog. Jel to, jel ovo na nivou onoga što je u Skoplju, jel tako isto ovaj? Isto, da. Ha? Da, isto, ima nivo. A šta kažete za to kod vas u Skoplju? Ne sviđa vam se. Aha. Loše. E, dobijamo klupe. Klupe dolaze za danas. Da ne moramo kakrati. Četiri klupice, 31 sajn. Da, morate da uzmete ovo pokrati. Uvijete na navode pojedini građana da je česma koju ste digli kič, da je mermer previše beo i da je pelac više. Evo, daću arhitektu da odgovore o to pitanje, nisam arhitekt.
Ja se izvinjam, gospodine gradonačelniče, vama sam postavio pitanje. Pa ja nisam arhitekta, ja neko drugi, neko drugi je napravio projekat, to je autorsko delo jednog od naših najboljih arhitekata, meni se lično sviđa. Meni se sviđa da umesto 30 automobila vidim česmu ovu mermernu, da vidim ovo zelenilo, da vidim nasmeju decu, meni se to sviđa. Hvala vam puno, gospođo, sve najbolje. Ja i samo nastavite, tako? Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.